Ovo su knjige koje su pred vama i nama i koje govore o ličnim promenama, govore o ljubavi. A kako danas mladi razmišljaju o ljubavi? Kako mi razmišljamo o ljubavi? Šta treba da učinimo sa sobom i svojim životom pre nego što stupimo u te iste ljubavi koje tako dugo želimo i čekamo? I to će biti naša pitanja i odgovori koje ćemo pokušati da vam damo. Ivana Kuzmanović je sa mnom u studiju emisije za Beograd, ona je pisac i trener životnih veština. Dobrodošli. Hvala najljepše. Danas ste pravo, dakle, došli ovde u studio sa jednog interesantnog predavanja. Razgovarali ste sa srednjoškolcima i, dakle, mladim ljudima koji tek ulaze nekako u svet tih prvih ljubavi i negde ste impresionirani njihovom željom da uče i da rade na sebi. Kako je izgledalo to predavanje? Pre svega vrlo dirljivo, u onom smislu u kome sam zaista mislila da ću imati problem nekako da privučem njihovu pažnju. Bio je izazov na više načina. Želela sam da im što više prenesem od stvari koje smatram da mogu da im negde budu od važnosti, od koristi, a da pritom govorim njihovim rečnikom, da ih ne odbijem, kako da kažem, nekom distancom koja često može da se dogodi kada je u pitanju predavanje i kada nešto, pogotovo sad kad neko stariji, jer ipak je vremenska razlika s koje ja govorim i njihovih 18 godina kada to slušaju. Međutim, bilo je izuzetno, prvo učestvovali su u razgovoru, to je bilo mnogo važno, mnogo lepo, bila je prepuna učionica i na više načina su pokazali em da razumeju o čemu se radi, em da su veoma zainteresovani, vrlo malo, ako sam mogla da procenim, na primjer 5% njih je možda bio odsutan ili je radio nešto drugo ili držao neki mobilni telefon, ali skoro da su svi bili zaista posvećeni tome i to je pokazatelj da im je to potrebno, da su zapravo vrlo zainteresovani da dobiju neke drugačije uvide, da jesu otvoreni, da nije baš mladež tako ignorantska kako se ponekad čini i da im nije sve samo smor i blejanje, nego da imaju i tekako dobar i zdrav odnos prema i radoznali su da čuju nešto drugo i da se prošire. A mogla sam da prepoznam i taj strah mladosti. To sam htjela da kažem, da li su uplašeni ili hrabriji od nas? I jedno i drugo. Hrabriji su da uđu i da se bave iluzijom, odnosno da budu u njoj, da joj se predaju bez zadrške. Pa ne znam baš da li bez zadrške, ali luđi su, jel, mladost, ludost, luđi su i spremni u tom smislu, tako da je tu jedna hrabrost, hrabrost koju često zapravo prati neznanje. Ali su s druge strane preplašeniji jer zapravo tek što su prestali da zadovoljavaju ili još uvek zadovoljavaju nečija očekivanja u kući, u školi, oni su momentalno u poziciji da se prebace direktno na zadovoljenje potreba partnera, čime su i tekako odvojeni od samih sebe. Nikako da im se da to što je važno u celom tom našem razvoju i emocionalnom i uopšte odrastanju da bi sazreli, moramo stići do te teme mi. Da ne bi posle morali se bavimo mnogo više promenama toga, znači da nekako ožive, shvate šta to znači prihvatiti sebe, voleti sebe, ne zavisiti, ne očekivati od partnera da ti ispunjava želje, da te ucelovi, pričali smo o tom Herodotovom mitu o dve polovine i tako dalje. Znači sve ono što zapravo današnji dan je dan zaljubljenosti i to sam mislila ako sam započela. Kod nas se slavi Sveti Trifun. Sveti Trifun je zaštitnik vina, grožđa. A na zapadu je to Sveti Valentin, od čega smo zapravo i preuzeli ovaj dan zaljubljenosti, jel tako? Ono što je zajedničko i jednom i drugom jeste stanje opijenosti. Jer zaljubljenost je zapravo jednaka opijenosti vinu i pruža raznorazne užitke i lepote, ali je kratka, prolazna, ponekad može da bude i mamuru posle toga. Mnogi kažu pratite svoje srce, ali opet i mozak treba da bude uključen, odnosno razum. Drugi pak žele ljubav bez ikakvih ograda i određenih, kako da kažem, intervencija. Šta je za vas danas ljubav nakon knjiga koje ste pročitali, nakon knjiga koje ste napisali? Kako definišete ljubav? Nema definicija ljubavi. To je nešto što sam i danas njima pričala. Zapravo, ljubav se nikada neće definisati jer je ljubav bezgraničan pojam. Ona je bezgranična. Sve što definišete, znači već ste ga smestili u okvir, stavili ste granice, a ljubav je, ona evoluira zajedno sa evolucijom čoveka, sa evolucijom čovekove svesti i nekad volim da kažem jednu od ideja, odnosno ne definicija, nego kazivanja da je ljubav zapravo
zapravo stanje svesti. Kako se naše stanje svesti širi i menja, tako se i taj pojam širi. Tako da ona neće biti nikada definisana i to jeste jedan razlog zašto od pamtiveka ljudi pričaju i pokušavaju zapravo da je dokuče, a ona neće nikada biti na taj način obumljena. Šira je od svega nama pojmljivo, kao kad hoćemo da spoznamo Boga, nema te vrste spoznaje, možeš se s tim povezati ili ne povezati. Da. Ali ono što jeste se dogodilo na putu mog saznavanja i izučavanja i bavljenja ovom temom, jeste da su mnoge iluzije o tome šta ona jeste otpale. I naravno ne možemo početi da se odvajamo od iluzija pre nego što ih iskustveno prvo doživimo. Naravno da su u nekom periodu mladalaštva te iluzije neminovne i one su deo iskustva upravo da bi kasnije mogli da vidimo šta jeste, a šta nije. Tako da, eto, hvala Bogu, u nekim godinama sam počela da se priklanjam više istini i onome što jeste, da prihvatam više, a da manje živim u svojoj ličnoj potrebi za iluzijama. Evo, malo pre smo razgovarali sa prethodnom gošćem o tim različitim vidovima današnjih veza, odnosno nekako se čini da je sve dozvoljeno i dakle malo smo iskrenuli sa nekog puta obzira prema partnerima. Imate li vi takav utisak? Kako današnje odnose muško-ženske ili partnerske? Mislite možda na egoizam prisutan u odnosu na pa da, i nekako sve je dozvoljeno, jel, kako kažu, danas imaju mnogi i devojku i ženu, kao i to se smatra prihvatljivim, jel? Da. Interesantno je to pitanje zato što Toma Akvinski je rekao, čini iz ljubavi i sve ti je dozvoljeno. Sinoć sam je prije pogledala interesantan film Danish Girl, Dankinja se zove, koji je apsolutno govori o ljubavi. A da li to sve potpada po ono što bi mi u našim kodeksima mogli da tretiramo kao ljubav, to su upravo te iluzije i predrasude. Veze su različite. Ono što mi nudimo je, što se još uvijek ne nudi dovoljno, to je istina i iskrenost i onaj stepen ranjivosti koji je neophodan pre svega nama da bismo osjetili bliskost. Sve dok smo u gardu i sve dok smo u distanci kojom čuvamo to da se ne vidi naša ranjivost, da se ne prikažu naše slabosti, mi ne ostvarujemo onu potrebu zbog koje mi ulazimo u vezu. Mi sopstvenu potrebu ne ostvarujemo. Uopšte ne pričamo o drugoj strani. Da, naša je potreba da se povežemo. Da. Naša je potreba da se konektujemo. Naša je potreba da budemo prihvaćeni takvi kakvi jesmo. Sve dokle ne učinimo taj korak i taj rizik u krajnjoj liniji da se prikažemo kakvi jesmo, da dopustimo svoje ranjivosti da izađe iz nas, dotle sigurno nećemo ostvariti ono za čim žudimo, to je ta potpuna prava ljubav i istinski povezani blizak odnos. Ne kažem da ćemo uvek postići to, nijako to uradimo, ali bar povećavamo šanse da se to dogodi. Ovako sigurno nećemo. Tako da to imati ženu ili ljubavnicu ili imati pet ljubavnica u isto vreme. Znate, Don Juan je bio jedan od najnesrećnijih emotivno, najnesrećnijih muškaraca, jer on je upravo i bio Don Juan zato što nije imao mogućnost da se poveše. Tako da, fan fatali, Don Juan, mi svi možemo uzdisati za njima u zavisnosti od toga kog smo pola ili možda i nevezano za to. Ali kako su oni, da li su oni postigli ono, da, to su najčešće u stvari maske i odbrambeni mehanizmi. Tako da to što kažete sve je dozvoljeno, nije dozvoljeno, to su razna vitoperenja onih upravo strahova koji jesu bazični i koji nas sprečavaju da stignemo do ljubavi. Da. Kada govorimo o ljubavi prema sebi, vaša knjiga Od kad sam se zavolila, volim, nekako jeste putokaz i jeste vrlo brzo stigla do čitalaca baš zbog teme, dakle, te povezanosti sa sobom. Koliko je, dakle, ta ljubav prema sebi vezana i ljubavlju prema partneru? Dakle, ukoliko ne volite sebe, ne možete voliti ni drugoga. Direktno i proporcionalno. Znači, to je zaista tako. Mislim, zvuči onako malo kao status sa Facebooka ili kao floskula, može se dati samo što se ima i ne možete voliti drugog dok ne volite sebe, ali to je tako jer ne postoji ni jedan suprotan primjer tome. Znate, čak i kada su neke velike žrtve u pitanju, kad se zađe u taj motiv i kad je
naizgled usmereno sve ka dobrobiti druge osobe, u suštini je to naš način da zadovoljimo neku potrebu, to je da budemo, na primjer, korisni, voljeni ili šta god. Ljubav prema sebi je bitna, znači to nije samoljublje, to želim da naglasim za one koji možda nisu slušali ovo o čemu pričam ja i neki drugi ljudi ili prosto im je nepoznato. Ljubav prema sebi nije samoljublje, ono je suprotno tome. Samoljublje je želim da samo mene ljubite. Samoljublje je treba mi vaša ljubav. Samo sam ja važan. A ljubav prema sebi je prihvatanje sebe i svest o tome da se stvarno može dati samo što se ima. I onda kada imam, ja mogu da dam. Kada nemam, ja tražim i potražujem. I to je jedna od stvari koja je zaista bitna. U toj knjizi, upravo kroz prikaz ličnih primjera, čime sam zadovoljila taj moment ranjivosti, ok, evo izvolite, onda se ljudi mnogo brže povežu. Pa naravno. I to je jedini i najveći možda razlog zašto su se čitaoci povezali sa tom knjigom i sa mnom. Mnogi su mi se u pismima obraćali odmah sa ti i govorili imam osjećaj da te znam. Vidite, to je ono što je savjet ljudima u odnosima, u bilo kojim odnosima. Nasmeši se, dobit ćeš povratno. Daj dozvolu za autentičnost, dobit ćeš više ili manje. Nećemo svi, tu nema reciprociteta onako koliko ja dam, toliko ti daš. Da, nismo. Ali počni prvi i nešto će se već desiti. I jeste ta knjiga povela mnoge ljude stvarno ka promenama i ona je najprodavanija, najčitanija kod nas u Srbiji u oblasti popularne psihologije, a boga mi je ova knjiga ličnih promjena ide njenim stopama. I također oni ljudi koji nas sada gledaju i zainteresovali su se da nešto promene u svom životu, jer se to može, možemo ih pozvati na jednu posebnu tribinu 24. je li tako, koja će imati također za temu lični razvoj, odnosno promene. Da, tema je lične promene i sad kad govorimo o promenama, jedna devojka koja će učestvovati, Ivana Vukadinović, je tom prilikom priprema za ovu tribinu rekla da više voli reč rast, razvoj i podrška nego promene, jer promene ne moraju uvek biti u ovaj pozitivno, mislim, dovesti odmah do cilja. Tačno je nekada to bude izgleda kao korak unazad, ali zaista smo mi jedini koji možemo da izmenimo, promenimo, razvijemo i porastemo sve ono što želimo i čime nismo zadovoljni, a to je najčešće tema ljubavi. Tako da, kada govorimo o promenama, to je isto priča o ljubavi. Jer tim menjanjem onoga što ne valja, što nije dobro, kad kažem ne valja, ne mislim pogrešno, ispravno, nego nije funkcionalno, nije u ljubavi, nije povezano. I bit će veoma interesantno, to je 24. u 18 sati, vrijeme je tako da pretpostavljam da će mnogima odgovarati. Primar iz doktora Anđelka Kolarević je jedan od učesnika. Ivana Vukadinović, ona je lider, asistent Landmark kompanije iz Amerike koja se bavi ličnim razvojem. Biće tu svakako i Jasmina Stojanović koja je urednica Sense i još mnogo divnih ljudi koji su na putu promjena, kao što smo malo primali priliku i da vidimo u vašem prilogu. Zaista je, promjene su tu, sad da li ćemo zakoračiti u njih pre ili kasnije, to je individualna odluka, ali evo ja pozivam sve zainteresovane u Delfi SKC. Hvala puno, Ivana, i hvala što ste baš ovog dana bili gosti emisije za Beograd. Hvala vama, najljepše.